Ljubo, kreće nam sezona slava. Da, od agresije u saobraćaju do slava. Pa dobro. Da, tu smo nekako ujedinjeni i to je dobro. Jesmo li? Pa ja mislim da jesmo, bar ja imam takvo iskustvo, sad ne znam za tebe, ali ajde da odmah uvedemo u našu temu. U susret sezoni krsnih slava, koje su jedinstvena odlika srpske pravoslavne tradicije, uvek se otvore pitanja o običajima, obeležavanja ovog za svaku porodicu najvažnijeg verskog praznika, koje se pod uticajem savremenog života sve više menja. U tradiciji našeg naroda postoji oko 80 slava, a neke porodice za slavskom trpezom okupiće se već u subotu 19. oktobra kada se proslavlja Tomin dan, inače slava kojom nezvanično počinje slavska sezona u Srbiji. Iako je običaj da domaćin za slavskom trpezom okuplja sve članove svoje porodice, mnogi među njima imaju nedoumice po pitanju prenošenja slave sa jednog na drugog člana porodice. Da li i zbog čega jedna porodica može da promeni porodičnu slavu? Može li je žensko dete naslediti od oca ili brata? I mogu li dva brata proslavljati istu slavu za dve odvojene trpeze? To su pitanja koja će nam danas razjasniti otac Gligorije Marković, jerej i parov crkve Svetog cara Konstantina i carice Jelene na Voždovcu. Oče Gligorije, pomaže Bog. Bog vam pomogao. Dobro nam došlo. Bolje vas našao. Hvala što ste odmah ja ovako, ne mogu ja. Izvolite. Ne mogu ja. Da li ja, oče, mogu da preuzmem slavu od svog oca? Pošto nema sinove, ima dve ćerke. Ima dve ćerke. Da. Šta sam teo da kažem? Slušao sam kako ste ulazili u temu, pa i prethodna tema o agresiji u saobraćaju i sezoni slava i to, tako da to su veoma spojive stvari kod nas, pošto mi volimo slave i uvek smo agresivni u saobraćaju, a bilo bi dobro da svaku agresiju okupamo onim zbog čega se okupljamo oko tih slavskih trpeza i da te najvažnije dane, vi kažete 80 slava, pretpostavljam, postoji neka statistika, ja iz ove žive statistike crkvene, gde je svaki dan posvećen nekom svetitelju, i čak to nije jedan svetitelj, nego svi pravoslavni narodi ovoga sveta proslavljaju i svoje svetitelje, i zajedničke svetitelje, tako da je mnoštvo svetitelja koji pripadaju čitavom svetu. Ja zaista imam utisak da u svakom danu neko dolazi jer proslavlja slavu, odnosno nekog svetitelja kao zaštitnika svoje porodice. I lepo ste napisali da je u srpskoj pravoslavnoj tradiciji. To znači da smo mi Srbi veoma ponosni što jedini mi proslavljamo slavu kao zajedničku proslavu naše porodice. Znači, ne pripada nikom od nas pojedinačno, nego pripada našoj porodici. E sad, da bismo pričali o slavi i tradiciji i onome šta slava predstavlja i spominjemo porodicu, moramo da onda se vratimo na korene toga šta je slava predstavljala tokom istorije i istovremeno da li se to nešto danas promenilo ili nije. Bilo bi sasvim logično da vi sutra dan imate supruga i da sa tim suprugom zajedno proslavljate slavu, a to znači da bi slava vašeg oca bila vaša devojačka slava. Ja sam pretpostavila da ćete mi to reći. Tako je bilo i tako bi trebalo zauvek da ostane. Međutim, u promeni našeg pogleda na porodicu, pa čak i usvajanju tih vrednosti, mi pokušamo da te vrednosti prenesemo na ono što ne može u sebi to da uključi i ne može u sebi da drži. Postoji puno načina koje bih ja o vama mogao da pričam i u stvari ovo je jedna tema o svakom od nas i o tome da li postanemo šizofreni kada želimo da živimo na dva različita načina. Naš život bi trebao da bude saobrazan sa onim u šta verujemo, a ono u šta verujemo da nam bude ne pokazatelj naših smernica samo, nego da nam bude naša smernica koju iznosimo u svet. I onda ne bih se nadovezivao na prethodnu temu, da je jako inspirativna, zato što smo svi učesnici ovog saobraćaja, a povezana je s ovim prvim, s ovim čemu mi pričamo. Kada živimo tu veru, onda ta vera je okupljanje svih i to što je sve bilo i što nam je vrlo važno da razumemo kako je bilo i zašto su se neki običaji preneli, kako smo stigli do njih, da pokušamo da to ne da preoblikujemo tako da saobrazimo našoj svakodnevnici, nego da našu svakodnevnicu uklopimo u to na način da sve ima smisao. I rekao sam sad puno, jako puno teksta i dosta sam brzo govorio. Ali je suština u tome da zaista moramo da posmatramo šta znači porodica u srpskom pravoslavnom hrišćanstvu, šta se promenilo tokom vremena, šta je ono što se promenilo što moramo da pratimo, šta je ono što ne treba da pratimo. I šta je ono čega bismo trebali da se
pridržavamo kada želimo da proslavimo slavu. I kao jedna rečenica ovog mog sad izlaganja jeste da slava nije samo porodična stvar. Bez obzira što je vekovima slava sačuvala naš narod i kao hrišćanski narod i kao narod uopšte da ne nestanemo, znači, sve se svelo na porodicu kao malu crkvu, ali su onda stigla vremena kada ta mala crkva treba da se iznese i da se okupi oko velike crkve koje je uvek Hristos i da sada okupljeni oko te velike crkve shvatimo da slava nije samo porodični događaj, nego je i događaj crkve. A događaj crkve je događaj čitavog sveta. Na svakom obredu u kome učestvujemo kao hrišćani, bilo da je venčanje, ajmo da idemo tim ciklusom, bilo da je krštenje deteta koje smo dobili, bilo da je sahrana, mi se molimo za čitav svet. I time u stvari objavljujemo da je događaj našeg sopstvenog života događaj čitavog sveta. Ako je naš život događaj čitavog sveta, onda trebamo stalno da radimo na sopstvenom egoizmu tako da ga pobeđujemo i da iznosimo sebe da budemo prisutni u svetu. I ovde danas nismo okupljeni da biste, ne znam, vi zaradili platu, da bih ja, ne znam, nešto postigao, nego zato što se trudimo da služimo našem postojanju kroz službu koju smo primili i koju smo otkrili kao sopstvene darove, koje smo razvijali vi kao voditelji, ja kao sveštenik, neko kao moler, neko kao prodavac. A onda smo svi ozareni osmehom. I onda smo vrhunski moleri, mehaničari. Pravite, nismo kiseli ljudi, nego smo u radosti. Lepo ste to rekli. A zaista jeste tako. Nije što sam ja lepo rekao, nego što je ta priča lepa. Ta priča je sjajna. A mi najmanje primenjujemo tu priču. Ali baš u duhu toga, izvinite, molim vas što vas prekidam. Koliko je modern život uticao upravo na ovo što govorite? Da se promeni sam koncept porodice, a samim tim i slavljenja krsne slave. Evo, ljudi danas slave u kafanama. Mi dolazimo na filozofske postavke našeg savremenog života, ali u krajnosti ipak smo svi pozvani da biramo šta ćemo živeti. Naravno da možemo kupovati i obične obroke po supermarketima i jesti naš dnevni obrok po restoranima i tvrditi da je to stiglo sa nekog trulog zapada koji uništava sve, a možemo i pokušati da to isto spremimo kući, da od toga napravimo jedno sopstveno zaduženje koje neko će mi reći: aj, nemoj mi pričaš ti, kako se zove, baš ti stiš da kuvaš. Ja pričam sve one stvari koje znam da mogu da se učine. Samo čovjek mora da poželi, mora da vrši neko malo nasilje nad samim sobom. A to znači i da ga je umoran da radi nešto, da služi. Tako da, uticaj modernosti na naše živote se pre svega ogleda u promjeni naše poglede na svet, koji se formira i medijima, naravno, i svim ostalim porukama koje primamo, ali ako čovjek ide u crkvu i ako u crkvi želi da učestvuje u životu crkve, pri čemu ne govorimo o crkvi kao nekoj instituciji ili četiri zida u kojoj je hram, nego crkvi kao životnoj vrednosti, onda ima priliku da pokuša da sebe stalno osvešćuje tako da u ovome svetu učestvuje, a da istovremeno ne bude njegov deo, odnosno da bude kao nekoj dimenziji ravni pogleda koji menja i sobstveno ponašanje. Nije guru metoda, to zaista jeste tako. Mora čovjek da proba. Znači, zato i kaže da je Bog spremio za nas nešto što nismo nikad poznali ni ukusom, ni videli, niti smo čuli. A kad uđemo to, onda vidimo kako je to sjajno. Sad smo pomenuli i trpezu i slavski kolač. Hoću da objasnite i našim gledalcima šta ona simbolizuje. I sama trpeza i slavski kolač i koliko je važno da mi učestvujemo u pripremi svega toga. I svećenje vodice između ostalog. Pa to je deo tog jednog momenta. Znači, prvo da smo mi događaj iz sveta, onda kao događaj iz sveta da smo deo crkve, da to nije nešto naše lično, koje mi radimo samo da bismo nešto se pokazali. I onda da povežemo sa onim što isto zaboravljamo, da svi koji će mi doći su deo Božjeg blagoslova i da su to ljudi koji me širom otvaram vrata, ne da bih pokazao sebe, već da bih obradovao njih. A onda u tom radovanju njih, pa čak, sad to nisu nerealne situacije, znamo da dolaze nekad ljudi ljuti, mere, ali ako mi dočekamo sa osmehom i čistog srca, onda je to nešto što je sjajno. Sam taj moment pripreme za slavu jeste zaista dolazak sveštenika u dom, gde se zajedno okupljamo i sa sveštenikom i vama koji ste u kući ili tim ljudima. Hristos je sa nama. Niko ne oponaša tu Boga, nego Bog tad stupa u zajednicu sa nama. U to mi hrišćani verujemo. Tako bi trebali da veruju oni koji slave
slavu. Čak i oni koji slave samo kao tradiciju, neku koju su prevozili, pa ja to ne verujem, ali ja to volim. Znači, pa nema veze, priča je toliko sjajna da bih joj pružio priliku, pa možda ću i poverovati. Znači, da to tako ide. Onda, znači, u toj molitvi i osvećenju vode, a vode nešto čime sebe, kako? Čistimo, podmlađujemo, od vode smo sačinjeni, voda je nešto što svuda može da uđe. Znači, nije voda tek tako, voda je voda kupelji u kojoj se rađa sve na novi način. Kađenjem, blagosiljanjem, time počinje čitav proces. I čovjek treba se spremati za tu slavu. Da bi se spremio za slavu nije samo znači da ode u radnju, da otrči, da nabavi sve, to je važan deo, ali je važan deo opet službeno. Ako mi te zaduženja podelimo jedni između drugih, i što ne bismo delili? Znači, što deca ne bi bila zadužena da nabave piće iz lokalnog diskonta? Zašto moramo mi sve da dovučemo? Treba da uključimo sve članove porodice. Zašto bismo mi samo kuvali i rekli, ja samo znam da kuvam, samo tad će biti sjajno. Ako nam dozvolite, pitali smo i naše sugrađane kako oni proslavljaju slavu i kako je pripremaju, pa da čujemo što su rekli. Zanima. 40 ljudi. Jel slavite kod kuće? Kod kuće slavimo slavu, da. Nije nas korona sprečila. U krugu porodice i po nekog pozovemo. Znači uže? Da. Zbog čega? Pa tako, mnogo nas je. U krugu porodice. Onako uže, koliko je to ljudi? Pa uže, najuže jedno 15-ak. U krugu porodice. To je počelo od kad je bio COVID i tako smo i rešili i nastavili nadalje. Ljudi se ispričaju i najbliži koji se ne vide ovih dana zbog posla. Skupimo se i... Kućni budžet, koliko utiče slave, pa boga mi dosta. Dosta, zato što domaćice vole da eksperimentišu, da prave neke veće đakonije, što bi rekli, pa... Zanimljiva viđenja stvari, ali nemamo, nažalost, puno vremena, pa bih ja odmah prešao na pitanje koje smo pomenuli u najavi, a to je mogu li svi muški potomci proslavljati slavu u svom domu ili otac uvek prenosi na jednog sina? Da, kao misliš dva brata, da li mogu isto vreme? To je opet bilo vezano za način života. Danas, kada svi, kada zasnujemo svoj dom i, znači, ukoliko jedan od braća krene da proslavlja, uvek postoji mogućnost da se to razvrsta tako da svi slave slavu. Pa sad, da li će neko, ako su, ne znam, slave tipa Svetog Stefana, Svete Petke, Svetog Đorđa, oni imaju svoj letnji, zimski datum. Znači, svako od nas je glava svoje porodice. Gde god bili na ovome svetu, mi trebamo da proslavljamo slavu. I ne treba nam biti izgovor da neko ko stanuje daleko, da pošto je on glava kući i slavi slavu, naravno da tokom života se sve to menja, znači, ali trenutak kad zasnujemo sobstvenu porodicu i u bilo koje četiri zida se smestimo, bilo da su iznajmljeni ili ne iznajmljeni, mi tu obeležavamo našeg svetitelja. A naravno, kako je život dinamičan i kompleksan, znači, ne možemo da se držimo nečega što smo navikli kad smo imali 20 godina, pa sad bili smo na studijama, na primjer u Beogradu, pa smo išli kod mami i tate. Sad radimo u Beogradu, imamo ženu, imamo decu. Otići ćemo do roditelja, ali mi isto okupljamo. Ja sam, vidim ovde, jeste tendencija većine nas da smo na najuži porodični krug i najužih prijatelja sveli slavu i da to, ali i tih najužih i njih treba okupiti i s njima treba provesti vreme. I treba izneti pred njih te darove. Bože, krivo mi je što nisam stigao da vam završim za ovaj hleb koji simbolizuje, jer ništa ono što iznosimo za samu slavu nije bez smisla. To ima duboki smisao. Hleb je hleb života Hristos. Vino koje nosimo, vino, znači hleb, vino i žito nosimo iz razloga što sve ima duboki smisao. Žito je za pokoj duše naših predaka. Ni za jednog svetitelja ili ne znam šta. Iznosimo ga. Hleb je hleb života, vino je Hristova krv. Sve to nosimo kući za tu prvu trpezu. Treba se okupimo da zablagodarimo Bogu, ne da se okupimo i da samo krenemo, e, aj, super je, probaj ovo. Nego da ustanemo, da kažemo, hvala ti Bože na svemu i na i teškim danima i na dobrim danima. Mi danas proslavljamo tebe, to je naša trpeza gore. I zato se to nosi u crkveno osvećenje, zato što Boga unosimo u naš svakodnevni život. I ništa nije zbog toga da bi se nešto uradilo, nego upravo da bi se dalo smisao onome što radimo. Onda trpeza koja stiže i treba da bude bogata, treba da bude različita, treba da bude drugačija, zato što je opet deo našeg truda. Ali to ne znači da trebamo da se zadužujemo, prenatrpavamo i ne znam šta radimo, treba da bude s ljubavlju spremljena i iznesena na poseban način
pred nas i naše goste. I oče, hoću za kraj da vas pitam, da li jedna porodica može da promeni slavu? I koji su to opravdani razlozi zbog kojih bi porodica obrala? Ima puno takvih slučajeva, znači ne samo kod običnih porodica, nego i kod izuzetnih porodica, kao što znamo da je vožd Karađorđe, znači, slavio jednu slavu, pa su promenili drugu, zašto su smatrali da se nešto dešavalo loše vezano na te dane. Ali je poenta da je opet kao crkveni događaj, kada porodice i crkva zajedno učestvuju u životima porodice, onda crkva se uvek vodi jednim bogomudrim razlogom pri izboru slave. I uvek postoje znaci koji vas upućuju. Naravno da postoji zaveštanja, nešto. Postoje ljudi od kojih smo možda nekad nešto primili, a sad, to je zaista mnoštvo slučajeva, i koje nema ko da spomene, nemaju direktno potomstvo. Mi smo njihovi potomci, zato mi uzimamo njihove slave koji su slavili. Zato devojačka slava, to isto trebate da prenosite i sutra dan na vaše ćerke, da tu dedinu slavu obeležavaju. Znači, ipak ćerke možemo da obeležavamo bez obzira na onu koju proslavljamo kada se udamo. Apsolutno trebate da obeležavate. A to znači da trebate da imate jednu svečaniju trpezu, trebate tog dana da odete u crkvu. Ako ste u mogućnosti mali hlebić da ga umesite, odnesete, donesete kući za tu trpezu i da spomenete svoje pretke. Zato što da nema njih, ne bi bilo ni nas. Mi ih nosimo u sebi. Mi volimo da svi nešto za nas rade, da oni sad, pošto su gore, oni nama pomognu, da oni koji će doći posle isto nama pomognu, a mi smo u stvari ti koji trebamo da, iz one koji su pre nas bili, njih nema ko da spomene, sem nas živih. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Hvala.